Семен Миленкович и... Majice si li. Po tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. Jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Dragi prijatelji, dobroveče, pratite nove izdanje emisije Srpska posla, ja sam pomalo zadocnjeli Milan Milenković. Razlog za docnjenju je to što sam primetio u posljednje vreme mi se dešava, pa često, relativno često mi se dešava da pre nego što ću ući u emisiju, kad otvorim press desk, kad sednem ono da prelistam naslove, da mi skoči pritisak. Bilo je jedan put, dva put nisam pridavao pažnju. Posle desetog puta sam počeo razmišljati da ima neke veze s tim, jer se inače ušao sam u studiju kao odlično raspoložen i zdrav čovjek i posle čitanja pred deska. Dakle, ove stvari o kojima mi pričamo iz večeri u veče su negde veoma gadne, bolesne. Imam utisak da moj organizam pruža izvesnu reakciju na ove vesti. Mogu ja se zajebam koliko hoću s tim da se šalim, ali ovo je jedna bolesna, izopačena stvarnost u kojoj mi živimo. I kad je čovjek dublje i stalno involviran u to, mislim da mi se stvorila fizička reakcija na gluposti i sranja. Ajde, imamo šta ima novo. Američki senator Lindsey Graham kaže, Ukrajinci dužni da ratuju bez obzira na vojnu pomoć jednih država, ne mogu da verujem da se za službu ukrajinskoj vojsci prihvataju samo stariji od 27 godina, da se požuri sa usvajanjem strožeg zakona o mobilizaciji. To Russia Today navodi. Međutim, senator je potpuno u pravu. Odbrana otadžbine je stvar svih. Ne mogu jedne podmeću grbaču dve godine, a drugi za to vreme pronalaze razne izgovore zašto ne mogu da pomogu. Tako da je potpuno u pravu. Svuda ratuju mladi ljudi. Prosto je takva priroda rata. I ne znam šta je ovde za Russia Today, ono kao dokaz čega. Treba, Ukrajinci treba se bore, treba da se napravi mobilizacija. Da se podeli teret rata. Goran Vesić kaže, prostor general štaba treba da se revitalizuje i Pentagon obnovljen posle napada 11. septembra, pa postoji samo jedna memorijalna ploča za onaj deo koji je srušen. Pusti ti Pentagon. Ovde nije u pitanju da li treba da se revitalizuje, nego što mi to dajete džabe. Kakve su vaše, šta kupujete time? Dobijate pravo šta, da još jednom pokradete izbore ili šta dobijate davanjem ovoga džabe? To je pitanje. Ne treba budu rušine, tačno, može se podigne spomenik, koji neće biti podignuti, to je tačno. Ali, glavno pitanje je šta vi kupujete time? Dajete ovo da biste dobili u kontru šta? Pustite li sad tu priču, Pentagon, spomenik i te stvari? Vladimir Putin kaže, propali su svi pokušaji diverzantsko-izviđačkih grupa da probiju rusku granicu, izdajnici će biti kažnji kad tad. Jutro se počela evakuacija stanovništva ruskog iz oblasti Belgorada. Toliko o propasti invazije. Ukrajincima, odnosno šta god da su ti Rusi pobunjenici, šta su, potpuno nevažno. Uopšte im ne ide tako loše. Uopšte im ne ide tako loše. Oni su sada tamo, na ruskoj teritoriji.
Da li je taj pokušaj propao ili ne, pa ako je propao, ne znam zašto evakuišu stanovništvo iz Belgrada. Iz oblasti Belgrada, ne iz grada Belgrada, budem precizan. Nikola Jovanović povodom pogibije žene koje je udario otpali točak autobusa godinama, upozoravao na probleme u javnom prevozu u Beogradu. Na ovoj vesti, kad sam ovo već čitao, tad sam osjetio mi skače pritisak. Evo čemu se radi. Ovde, Nikola Jovanović je upravo ovde, uopšte nije teško predvideti katastrofu. Možete da predvidite svaku vrstu katastrofe. Jer živite u odronu, živite u nečemu što su neljudski uslovi života, ne materijalni. Siromaštvo je uvek postojalo, ali ovo što mi živimo, ovo ludilo u kojem mi živimo, to je strašno. Vi ne možete predvidjeti da se desiti nešto dobro, ali ovakve stvari možete mirno predvidjeti. Predvidite, pardon. Da će se ove stvari dešavati, da će biti još napaljenih klinaca sa nožima, sa pištoljima, da će još biti manijaka, da će biti krađa, da će biti prekrađa, da će biti medijskog silovanja, onako, ledenicom i to. Generalno, ovde je problem što ne možete predvidjeti ništa dobro. Ovde je samo katastrofa sigurna, samo nesreća sigurna, samo krađa sigurna, samo depresija sigurna. Pričak mnogo puta u Srbiji, ja odolevam tome. Mogu ja da se cepam nečim, pa da nemam pritisak. Mislim, kad bih imao pritisak, imao bih ga uvek i stalno. Ja ga imam na mahove, ponekad. I nečim su uzrokom, ko zna šta, ja mogu pretpostaviti da je ovo, jer mnogo puta mi se desilo, kažem, da pre ulaska u studiju me pukne pritisak. Ono, bukvalno dok sedim ovde, počeo osjećam kako mi skače pritisak. Zašto? Pa ovako tužan, ovako stvarno za čoveka neprimere način života ovo što mi živimo ovde. Ovo je strašno. Mi smo kmetovi. Živimo život kmeta, pri čemu nas reklamna mašina ubeđuje da nas mrze komšije, da smo superiorni u svemu, pa nas zato mrze. Ispunjavaju one najniže etnopsihološke standarde. Zavide mi svi u seoske fore. Svi mi zavide što sam ovakav, što sam onakav, mrze me, što mi dobro ide. Tako da, eto, ova vest me trigerovala, što kažu klinci. Skupština Srbije završila rad, konstitutivna sednica se nastavlja sutra, današnje zasedanje obeležile tenzije. I tu neki Radenović, koji kao najstariji poslanik vodi Skupštinu, ono je bruka, ono je sramota u starosti da čovjek ono radi. Mladom čovjeku možda pristaje da bude rđa, ali starom čovjeku to nekako ne pristaje, ne očekujete od staraca takve stvari. Stari je prividno kao, ne zna gde se nalazi, u stvari je veoma, veoma namazan. To je namazano, to je sa 30 godina gazilo preko leša za napredak na nekom fakultetu ili negde, no nije važno. Antologijsko rečenicu je danas rekao, opozicija nije zaslužila da se da reč. Zamislite tu svinjariju, ja inače u ovoj opoziciji, pa mislim vjerojatno gore nego on, ali reč se u Skupštini ne dobija zaslugom, nego tačno utvrđenom procedurom. Ako ispunjavate proceduru, dobijate reč, nema veze sa zaslugama. I plemeniti starac, prostatičar, to tačno zna. Zna kako se dobija reč. I zato kažu da je strašno kad vidite čovjek u tim godinama da je zao. Čovjek očekuje nekog dobrog deku, očekuje nekog onako, ajde u tim godinama si valjda pomiren sa ljudima i sa sobom i nagrabio si se i nakamarao si i prošlo je ono najbolje. Kakva još strast postoji u čovjeku od 80 godina da onako radi? Ne, nevjerojatno. Miroslav Aleksić u Skupštini kaže besto Ane Brnabić u zatvoru, a ne na mestu predsjednice parlamenta. Kad bi se zakon dosledno sprovodio, vlada bi bila zbrisana, a Skupština je bila više nego prepolovljena. Kad bi se zakon dosledno sprovodio. Međutim, ako zakon ne važi za sve, nemoj da važi ni za Anu Brnabić. Naravno, za nju tek neće važiti, jer opet kažem, mi smo sebri, otroci, kmetovi, mi smo poslednja govna i za nas ne vredi ništa, za nas ne važi ništa. I tu nema ljutnje, nema ničega, prosto pristali smo na to da budemo niža klasa i šta smo se iskurvali, šta smo dobili u kontru, pa mi smo šta, veseli birači.
boli nas ona stvar, mi smo birači koji menjaju svet. I pristali smo da budemo sebri i otroci da bismo menjali svet. Ko Bajagi. Mi moramo prvo sebi da priznamo da smo sebri, kmetovi, otroci, šta god hoćemo, smrde, mudići, i moramo se suočimo sa svojom vrlo niskom prosečnom inteligencijom, pa da onda vidimo šta ćemo dalje. A bojim se da se to neće dogoditi, da ćemo dalje zavaramo sebe, da lažemo i sebe i sve redom. Takvi smo mi ljudi, takve su to okolnosti. Kaže Đilas, u Skupštini Srbije vlada organizovana kriminalna grupa na čijem čelu je Vučić. Ove godine će se izučavati kao godine sramote i bešaća. Da će ove godine, moj Đilas, nego sve godine od 89. 90. do danas će se izučavati. Jer ovo jeste strašno što radi Vučić. Strašno je ono što ste radili vi. Ovo je čovjek koji je bio direktor nacionalnog investicionog plana gde se šakom i kapom delo bogatima. To je Superhik fond. Pa da se podsjetimo Agrobanke koja je dala 400 miliona dolara kredita bez hipoteke, bez pologa odgovarajućih, bez ičeg, vaših para, ne njenih para, jel? I tako dalje, i tako dalje. Sve to bilo u vreme žutih. Mnogo toga još mogu bi nabrajan do ujutru, još od Đinđića do Tadića, do kraja Tadića vlade. Pa onda se setimo Slobe, Jezde, Dafine, Alana, Čumaka, Geršona, Vidovite, Zorke, Kleopatre, svih onih krađa i prekrađa, prevara, uličnih dilera, makarona, plata od 5 maraka, nisu ova vremena jedina koja su zla. Ova vremena su možda esencija svega onoga što se dešavalo i 34, 35 godina. Više od polovine mog života živimo ovaj užas. Svi zajedno živimo, ne živim samo ja. Ko ima 50 i više godina, živi ovaj užas 35 godina. Sad priče kad je to počelo. Pa počelo je raspadom Jugoslavije. Pre toga nismo bili stoka. A onda je počeo raspad Jugoslavije i naravno što više ima patriota, što više ima majici sa patriotskim parolama, to smo više opljačkani, to smo bedniji i jadniji. Što ima više čuvara Kosova, Kosova je više albansko. Sve što radimo, radimo potpuno bez veze, pogrešno, uvrnuto, ali nema veze. Đilas je locirao to negde u vremenu, a Stojan Radenović, čovjek predsjednik Skupštine, zahvalio se predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i Ani Brnabić i kaže, vizionari kao što je naš Vučić rade stvari koje obični ljudi ne mogu da vide. Tako je. Ali, gle čuda, ti obični ljudi mogu da glasaju za njega. A ti obični ljudi uopšte nisu znali koliko on pametan dok nije uzeo novine i televiziju u svoje ruke. Dotle gubio sve izbore. A onda odjednom, kad se dočepao medija, svi su progledali i videli kakvu genija imaju između sebe. Ivica Dačić kaže, žao mi je što u vreme kad sam bio premijer nisam uspio postići dogovor sa kompanijom Donalda Trumpa o izgradnji hotela na mesto zgrade generalštaba. Nema ovo veze. Nikad on to nije ni radio, nego jednostavno sad kao ala vera Vučiću. Na kraju Vučić je juče rekao da je načuo nešto, ali držite me za reč, o pravoverni, držite me za reč, neće proći mnogo vremena, svi će zahvaljivati Vučiću što je na tom mestu Niče hotel, kako je to njegova vizija i tako dalje, i tako dalje. O, je tako, tako bedna priča Ivice Dačića. On inače onako, kako ja kažem, ja sam ga ubrajao u klasu kičmenjaka, a sad moram razmisliti da sam dobro uradio. No, ekonomija, kaže, Srbija ubedljivo najviše zadužena u euroobveznicama 9 milijardi evra. To je ono što se prodaje utorkom i četvrtkom. Inače, to su obično hartije od vrednosti koje idu na kratak rok i daju velike kamate. Veće su kamate na ovu vrstu zaduživanja nego da uzmete kredu negde. Doduše kratkoročne, pa se brzo i rešite bede, odnosno duga. Ali ovo je dobro, mislim. Ali kakve veze ima? Kako god se zadužujemo, to se mora vratiti ovako ili onako. Da ćemo se zadužujemo ovde ili onde, na ovaj ili onaj način, neko to mora da vrati. Ono što sad izgleda kao izvesno, da će to u narednih 30 godina vraćati neki simpatični i camomanjasti ljudi koji će ovde se nasele,
i koje će rintaju ko mravi za 300, 400, 500 evra, bit će prezadovoljni. Miloš Jovanović u Skupštini kaže, SNS vodi vele izdajničku kosovsku politiku, laž i brutalna manipulacija su sredstva političke borbe SNS. To nema nikakve sumnje. Ostaje samo pitanje ovo, kad je Miloš Jovanović, ako pametan francuski đak i to, kad je tačno shvatio da SNS vodi izdajničku politiku prema Kosovu? Da li je to bilo pre ispijanja vina, za vreme ispijanja vina ili u nekom trenutku posle ispijanja vina sa Vučićem? Dakle, kad je to tačno saznao? Svi ovi koji su otpali od Vučića vremenom su uvideli da nešto nije u redu, ali nekako nestvarno kasno su uvideli. Jer briselski sporazumi su počeli 2012. ili 13. da dači, mislim 12. je potpisao prve. Granica postoji već sigurno 10 godina. A Miloš Jovanović je pio vino kod Vučića pre 2 godine. Kad je tačno primetio da nešto nije u redu? To važi za sve ove koji su otpali od Vučića 2017. 18. 19. 20. U kom trenutku ste tačno primetili ili zašto ste podržavali Vučića? Ima jedan srpski politički analitičar koji kaže, podržavao sam ga na temi Kosova. Kao i zbog toga je bio uz njega. O, marisanje i o tome sve praštao. Koliko to nema veze, ono, ulupavanje Srbije nema veze, samo se sačuva Kosovo. Ja uopšte ne verujem u to. Prvo, Kosovo nije najvažnije za Srbiju, najvažnije je Šumadija i Raška. Ako toga nema, Srbije nema. Mogu da vrate Kosovo, ako nam uzmu Šumadiju i Rašku, da im kako će Kosovo to da zameni. Se lažemo. Pa ajde sad, Vučiću ćemo oprostimo sve. Milijarde, Beograd na vodi, pljačke na sve strane. Sve ćemo oprostimo zbog Kosova. Ma nije moguće da je neko tako naj. Ljudi su iz svojih ličnih interesa pristajali na kompromise sa Vučićem, a onda su se jednog dana probudili i rekli, vidi, stvarno nema smisla više ako što Vučić radi. Čekajte bre, ljudi, pa kad vam je postalo jasno? Kome nije jasno 10 godina što Vučić radi? Kome nije jasno 10 godina? Ajde, 5, 8, 9 godina, koliko treba? Ne, ovo je neverovatno. Ovo nas radi, Miloš Jovanović, pričam priču. Tokom zasedanja Skupštine Milovan Drecun psovao Borislava Novakovića i pozvao ga na fizički sukob. Naravno, Borislav Jovanović je to muški izbegao. Ja bih pustio. Pa zašto ne? Da vidimo kakvi su mužjaci naši. Kako se tuku, kako imaju petlju. Ovako, neko ti zapreti batinama, ti ga prijaviš na konferenciji za novinare, prijaviš ga javnosti. Kao, eto, psovo me i hteo da me bije i dobiješ aplauz. Kaže, ali ti vera što si se uzdržao. Ja nisam siguran da želim da me takvi ljudi zastupaju. Do duše nisam ja ni glasao, pa me niko ne zastupa, ali nekako, valjda bi svako volao da ga zastupaju ljudi s jajima. Možda se vara, možda to nije. Možda to ne pripada ni ovom vremenu, ni ovim okolnostima, ali nekako je tako. Tako ja mislim. Kaže, Politiko piše, je prokomunistički Politiko koji zastupa interese kapitalističke Kine i kapitalističke Rusije. Kaže, Kina će bojkotovati međunarodne mirovne pregovore o sukobu Ukrajini ako Moskva u njima ne bude učestvovala. Nemojte to ovako, Boga znate, nemojte vi da izostanete slučaj. Danas razmišljam kako se Rusija raspadom Sovjetskog saveza je zapravo raskinula svoju vezu sa Evropom i odlučila se za Aziju. Odlučila se ne za Aziju, geografski tu, nije se ona pomerila ni za milimetar, ali se radi o jednom konceptu življenja generalno. Oni su se opredelili za azijsku kulturu. To što ih vidite u BMW-ima, što ih vidite u Mercedesima, evo, to ne znači da oni nisu Azijeti, da azijski taj element nije prevladao. Pre svega imaju ogromno stanovništvo u Aziji. Lep komad stanovnika Rusije živi u Aziji. A drugo, i vrati imaju orientalne navike potpuno. Tako da ne vesi. Kaže, Miroslav Aleksić Vučić rasprodaje nacionalne interese zarad podrške stranaca. Tačno. Nekom da general štab, nekom zlato i bakar, neko će dati litijum, plodne oranice u Vojvodini, a nekome će dati Kosovo. Tačno. Sve ovo tačno. To je ono što ja pričam stalno, Vučić
kad god mu ovi stvore problem, on im nešto da, da mu sklone taj problem. I uvek proglasi pobedu. I to je Miroslav Aleksić krivo sedi, pravo besedi, upravo. Brisel, nova runda dijaloga Beograda i Prištine, Petar Petković, razgovarat ćemo na tehničkom nivou o svim pitanjima, uključujući ZSO i ukidanje dinara. ZSO ćete dobiti, kao što se dobije ona stvar da se istare oči. Znači, dobit ćete ZSO, a što se tiče ukidanja dinara, ne znam šta ćete tu da razgovarate, da vratite dinar. Jel to? Ja mislim, šipteri čak i mogli da pristanu na tako nešto. Da bi Kurti mogao pristaje na povratak dinara, ali pod uslovom da svi dinari idu preko Centralne banke Kosova ili preko njihovih banaka. A mi to ne želimo, jer osnovna ideja i jeste zašto se prave kontejneri tamo. Na kraju kraja, šta bi Srbi izgubili ako bi se preko albanskih banaka i kosovskih banaka, ako bi se preko kosovskih banaka, ako bi dobijali novce? Srbima je sve jedno, uplatimo im u evrima, oni podignu u evrima i šta je problem? Problem je što bi tada kosovske banke imale evidenciju kome i koliko novca se šalje. A to je ono što mi želimo da zabašurimo. Jer mi hoćemo da prikrijemo davanje love bogatašima na Kosovu, a sirotinje nek ide u narodne kujne. Odlično smo se setili fore. I sad nam smeta što bi to išlo preko banke neke kosovske koje bi uvatila da neki Srbin prima socijalnu pomoć, a neko prima milion evra. E to je ono što Vučić želi da spreči ovim kontejnerčićima na granici. NATO u Rumuniji gradi najveću vojnu bazu u Evropi, površina baze 3000 hektara, moći je primi 10.000 vojnika i njihovih porodica. Sve je to car uplanirao, ne treba sumnjati u to uopšte. Sve je ovo car negde video, i ovaj napad na Belgorod, i ko u sabirnom centru, kad kaže onaj doktor, zove kako se zove, sve sam ovo već negde video. E tako je ovo car sve negde već video. I sve je znao, i sad će dobiti još jednu NATO bazu, relativno blizu Ukrajine, dobit će dve zemlje dobio u NATO paktu, Finsku i Švedsku, sve što je uradio, radio je genijalno. Osvaja po 100-200 metara dnevno, sve im ide savršeno. Ekonomija jača. Kaže, Putin dobio čestitke povodom ponovog izbora od demokratskih vladara, od Xi Jinpinga, Tayyipa Erdogana, Kim Jong-una, Ebrahima Raisija, Muhammada Abasa. Sve vođe slobodoljubivog sveta. Od slobodoljubivog sveta izostao jedino Aleksandar Vučić. Interesantna stvar, još nije čestitao caru. Možda će, ali ovo zakašnjenje govori samo za sebe. Od svih slobodoljubivih naroda na svetu, i moramo samo kažemo da ovde od ovih koji su čestitali nekako nema plavokih i plavokosih koji su ovo čestitali, nekako su drugačiji ljudi to čestitali i red je čestite Vučić da makar dobro, bit će Belorusi ćemo čestitati. Hejteri nastavili s nasiljem nad Srbijom, Bagra, Đilasovci ponovo divljali u Skupštini, Ana Brnabić nosilje njihova jedina politika. Jeste tako, ali jebi ga i ovi radikali su divljali dok su bili radikali, sad su u SNS. Divljanje u Skupštini je redovna pojava. Zašto? Vi svojim biračima pokazujete kakav ste i borac. Sutra ako dođete umjesto Vučića, radit ćete isto što i on, ali poenta je da svojim biračima pokažete ste i borac. Da biste i dalje dobijali 5-6 hiljada evra po poslaniku mesečno i da bi oni dobijali plate i neke upravne odbore i sve ono što će ih učiti častiti ispod žita. Jao majko moja, ovo je toliko puta već viđeno. To su one priče kad, kako se zove, Šešelj napada, grize slobu, ova veštica sa Dedinja, najveći kriminalac u Srbiji, Slobodan Milošević. A onda kad se glasa o budžetu ili nečemu, Šešelj zaboravi, pošto ovi nisu imali kvorum, Šešelj zaboravi nekoliko svojih šugajih onih poslanika, oni sede tu ko siročići, ne glasaju ni za ni protiv, samo sad imaju kvorum ovi iz SNS-a i iz SPS-a da izglasaju nešto. To je ta ista priča čobanska, te čobanske fore se ponavljaju stalno. Kaže, Vučić neće biti predaje Kosova i Metohije, a bit će letećih automobila u kontru za svinjske papke. Ne računam neke druge, svako može kupi leteći automobil, ali za svinjske papke možemo dobijemo samo mi.
Beograd nikad neće priznati lažnu državu. Zveči im one stvari zbog toga da li ćemo mi da ih priznao ili neće. Oni kad uđu u jedne nacije, a i to ne moraju, ali ako uđu u jedne nacije, ja sam siguran da će Rusi vrlo rado i Kinezi u kontru za nešto što bi mogli dobiju, vrlo rado pustiti Kosovo da uđu u jedne nacije. Doći i taj moment. Možda ne za godine ili za dve, ali to ne znači ništa. A to što mi nećemo i priznamo, to će im zauvek ostati jedna onako rana na srcu, ali baš će da izveče one stvari zbog toga. Baš ih briga da smo ih mi priznali i ne. Putin upozorava, NATO gura svet u propast. Da, NATO vas je naterao da napadnete Ukrajinu. Direktno vas je NATO naterao. Napravili ste sranje i sad su svi drugi krivi. Ovo je, ne znam, filozofija deteta, ovo, ne znam. Nož, dečak se od 15 godina ubao nožem policajca u Testise. Užas u Novom Pazaru. Pa jeste užas. Dobro. Razvode se Elisaveta i Teodosić. I za to me baš briga. Ekološka katastrofa u centru Divčibara. Piše, alo, krče šumu, dižu hotel. Da je ona pisala Nova ili da je ona pisao Danas, pomislio bi da neki Vučić je tajkun to radi, pa oni sad ustaju, ima ekologije. Mislim, i njima zveči isto ono što zveči Kurtiju, ali tako mora se radi. Međutim, prorežimske novine se deru zbog toga, neko krči šumu i pravi hotel na Divčibaru. To ne može da bude neko ko nije povezan sa SNS-om, to je nemoguće. Vi krčite šumu na Divčibarama, nema toga ništa. Dakle, to mora da je neko s njima povezan, nego nije odneo kokošku gde treba. Evo, gledajte, skidaju ga čim odnese kokošku gde treba, nestaje sa nasljednih strana, može zida kulu Vavilonsku na Divčibarama, niko više ne smeta. Dobro. Japansko čudo stiglo u Srbiju, gradi se nova fabrika. Koliko ćemo mi investirati u tu fabriku? Koliko ćemo desetina i stotina hiljada evra dati po radniku? Koliko ćemo plaćati kolonijalnog poreza da bi se oni, eto, da bi nas uveselili svojom fabrikom? Da, Putin pokreće totalnu ofanzivu posle pobede na izborima, krv će teći u potocima. Do sad nije hteo zbog izbora, jel? Nije hteo zbog izbora da pobedi, prvo je štedio civile, pa onda nije htio zbog izbora da pobedi, a sad je rešio da pobedi. Vaši, može. Kako god. Dobro. Za zatvor, zid, ćutanja. Ovo su teme koje su važne. Žao mi što Kurir piše ovome, drugi se pravi ludi. Ženi je umrla ćerka, devojka. Gušila se, a oni su šetali od jedne do druge hitne pomoći. Na kraju, kad je stigla neka hitna pomoć, devojčica je već bila mrtva. To je devojka, po mojoj proceni, između 15 i 20 godina, grubo govoreći. Ona iz okoline Grodske, dok su se razmrsili ko je nadležan za to dete, umrlo. I sad, ovo zadire u srce sistema. Bahatost onih iz hitne pomoći koji nisu nadležni. Može neko da umre slobodno na 2 metra od njegove crte nadležnosti. On je nadležan dotle, 2 metra preko toga on nije nadležan. To zadire u srce sistema. Bahatost iz vrha se prenosi do. Da se ovo desilo kod Tita, neko bi robio zbog ovoga. Neko bi ozbiljno robio dobio zbog ovoga. Bilo i tada sranje. I tad su se dešava sranje, ali se išlo na robiju. I to u vrlo neprijatne zatvore. Tako da a što će biti kao podor, kao dešava se, shit happens, kao. Tako to ide. Dobro, burno u skupštini. Skupština. Rusi u Beogradu masovno glasali protiv Putina. Ma nemoguće. Oni kao da ne znaju šta se dešava tamo. Ne slušaju šta im ovdje pričaju Rusomani. Oni misle znaju bolje od nas. Ne znaju. Post-Covid nam razara telo, posljedice korone ćemo tek osjetiti. Za početak možda je bilo loše da rešimo neke druge nedumice oko korone, šta je to i tako, šta je bilo u tome.
pa da onda vidimo šta nam to razvara telo. Dobro, Putin u zapad armira opoziciju, analiza izbora u Rusiji. Ko je kriv što je Putin dobio 87%? Pa zapad. Ko je kriv za rat? Pa zapad. Ko je kriv što Putin šalje opoziciju u zatvore? Pa zapad. Ko je kriv što Putin ima oligarhi i milijardere? Pa zapad. Šta, zašto god se uvatite? Zapad. Vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno. Zakon o rodnoj ravnopravnosti ciljem je da razbiju porodicu. Mi preozbiljno ocenjujemo ove klovnove iz nevladnih organizacija. Mi ih preozbiljno ocenjujemo. Evo zbog čega. Oni ne misle ni o razbijanju porodice, ni o sutra, ni o preko sutra. Njihovo svo razmišljanje se svodi na sljedeće primanje, sljedeći projekat, sljedeća lova. Sutra ako se pojavi lova da se bore isti ti protiv zakona o rodnoj ravnopravnosti, evo i tu, kao Goca Čomić, borila se za sve i svašta, pa završila kod Vučića, boreći se za ljudska prava, završila kod Vučića. Tu je bila lova. Kao onoj pesmici, borio se, borio i u keks pretvorio, heroj naš Josip Kraš. Tako je, svi su oni borci za nešto, dok ima love. Nema love, nema borbe. E sad, šta žele oni koji im daju lovu, to je drugo pitanje. A ovi klovnovi kod nas, ove nevladine organizacije, oni su najbukvalniji, najmizerniji plaćenici. I ništa više od toga, vrlo jednostavno. Šta je se, zašto ima love, oni su tako pokreću i to je to. Tako da mi precenjamo njih. Mislim, jeste si ikad upitali odakle dolaze te stvari? Zašto mora postoji rodno ravnopravni jezik? Kad gledate gej prava, jo, to je zato što postoje manjine koje moraju se poštuju, što je vrlo sumnjiva koncepcija, jer ako većina ne želi da poštuje manjine, neće ih poštovati. To je demokratija. Ne mogu manjinska prava da postoje nezavisno od političkog sistema, kao padaju s neba, kao pljušte manjinska prava. Ona moraju da imaju izvor u toj tradiciji i kulturi. Ako nemaju, onda to znači neko ti uvaljuje ta prava. E sad, odakle dolaze ove stvari? I ovo pada s neba. Jeste vi kad vidjeli neku diskusiju u Srbiji, neku javnu raspravu, nešto oko rodno osjetljivog jezika? Nikad. Neku javnu raspravu, bilo čemu što se tiče manjinskih i ljudskih prava? Nikad. A ona pljušte kao plaha kiša, u leto. Ko nam uvaljuje to? Glavni izgovor svih drugosrbijanaca, pa eto, to mora tako. Za mene to nije dovoljno ubedljiv argument. To što nešto mora i što je to nešto dolazi iz civilizovanog sveta, zašto nam taj civilizovani svet ne daje po 3000 evra mesečno kad mu je toliko stalo do nečega, nego baš nam uvaljuju ljudska prava i te stvari. Dobro, jesmo i mi tantuzi i to je tačno, ali ovo je sve sumnjivo. Sva moderna prava su diktat, pa i ovaj rodno osjetljiv jezik, to je diktat koji dolazi. To nije nešto što je predmet diskusija, a trebalo bi da bude. I sad je paradoks što oni koji se zalažu za demokratiju pristaju na diktat. Najveći naši drugosrbijanski borci za demokratiju, za ono, konačno se izborismo za prvi naš demokratski predsjednik Đinđić i tako dalje, a onda pristaju na diktat. Kao pa to tako mora. Čekaj, ne može i jedno i drugo, ne može i demokratija i to tako mora. Bez identifikovanja ko nam to uvaljuje. Naprimjer, makar to. I onda čim apostoli ljudskih prava i demokratije izmisle ovako nešto, onda se trude da policijom na stari srpski način zagrade to što su osvojili. Pa da sutra policija bane ljudima u redakcije, u nešto gde ne koriste rodno osjetljiv jezik. U Srbiji tako svako pitanje postaje policijsko pitanje. Pa i rodno osjetljiv jezik, pa i porodične stvari, pa sve postaje policijsko pitanje. Mi ćemo morati zaposliti bar još toliko policajaca da bi održali ovaj nivo prava. Nekada je mali broj ljudi odlučivao o svemu, znate, bio je neki knez, kralj, svita oko kralja, nekoliko ministara uticajnih, nekada žena, nekad neko drugi, nije važno. Narod se nije pitao ništa. Demokratija nije promenila stvari, ona je samo učinila da narod misli da se pita za nešto. I dalje se ne pita, i dalje vlada mala grupa ljudi, samo što je sakrivena iza sistema. Vi gledate
magarce koji sede u nekim klupama poslaničkim i ovo i mislite da je to politika, ma njih niko ništa ne pita koji vas. Ja sam sklon da verujem da u posljednjih, ajde, 15 ili 20 godina od kako su žuti došli na vlast do danas. Dakle, zašto? Kod Slobe nije bilo mnogo objedinjenih rasprava, bilo je tu i tamo dva zakona da se razmatraju. U neograničenoj debati, da je svakom ovog Kenja koliko hoće. Sad imate po 60 zakona za 5 sati rasprave. Šta hoću da kažem? Da li postoji jedan poslanik u Skupštini Srbije koji je pročitao sve te zakone? Za koje je glaso ili je glaso protiv njih, sve jedno. Tvrdim da ne postoji. Nema normalnog čovjeka koji će pročitati 60 zakona onako tek iz portala. Apsolutno nema. Tako da je ovo sve jedna šarada, krije se mali broj ljudi iza priče i dalje, ali ogroman broj ljudi pravi paravan, pravi masku za sve to što se dešava. Dobro, ajmo, zašto je zapad kriv u Rusiji? Aha, dobro. O dinaru na Kosovu nema nikakvog dogovora, kaže Vučić, pa to smo i mislili. Samo je pitanje zašto Kurti u zapad nije nabio uši na 6.15. Je bila pretnja da je nadrljao, sad će zapad da mu uradi ovo, sad će mu uradi ono, kad? Međutim, zapad mu nije uradio ništa. I ja sam pričao od prvog dana da mu zapad neće uraditi ništa, jer je Vučić negde pristao na ukidanje dinara. Samo je zaboravio da nas obavesti, kao i za mnoge druge stvari. Ja sećam kad su osvanuli prvi granični kontejneri na granici Kosova i Srbije, da za sve to bio šok. I bilo je kao, evo šta su radili, a onda smo mi stavili preko puta njihovih kontejnera naše kontejnere. I tako je uspostavljena prva granica. To je tako. Vučić je oduševljen generalštabom, pa naravno da je oduševljen, njegova je igra. Nema je za sad. Stručnjaci su protiv. Hvala Bogu, stručnjake niko ništa neće pitati koji je za Beograd na vodi i teren. Potpuno nebitno. RTS kaže, zbog povećanja udela obnovljive energije, EPS će zameniti više od 3,5 miliona starih brojila do 2030. godine. To dolazimo do onoga da će vaša građanska poslušnost biti uslovljena. O to mirne duše tvrdim, ja ne znam da ću biti živ 2030. ali mirne duše tvrdim da ćete morati budete poslušni da biste imali struju, jer mogu vas isključe iz centrale, baš ih briga. Ne moraju uopšte da dolaze na adresu. Drugim rečima, i odlučit će koliko će vam prodati struja, da će biti postpaid, prepaid, kako se dogovori. Sad mogu, kad to budu stavili, moći konačno poskupljuju koliko im duša hoće. Nemo da samo ti isključu, onako bezlično. No, i druge ucene i tako da mogu da vas drndaju, ali pojente u tome da ćete morati to još i da platite. Ja predlažem to plati one ko to uvodi, ne da platimo mi. Zašto bi mi tuđe eksperimente plaćali? Mi smo jednom platili satove, kad smo ih kupili, zašto bi sad kupovali druge satove? To nije naša ideja. Taj ko je to smislio, on je nađe pare. Mislim, to je tako. Milan Stprotić, činjenica je da Kosovo nije srpsko i da nikad više neće biti. Za nikad ne znam, ali je činjenica da je sad, da nije srpsko. A to šta bismo mi voleli, želeli i te stvari, to je veliko pitanje. Mi smo uvek puni nekih želja, onako. Takvi smo mi ljudi. I posljednja vez za danas, Ukrajina pred slomom i tako dalje, međutim, Ukrajine dve godine pred slomom i nikako se slomi. Ne znam da li to nikom pada u oči osim meni. Ali dve godine ona pred slomom i nikako da se slomi. I šta se to dešava sa tom zemljom, ja ne znam. Zašto ti Ukrajinci lepo ne poslušaju Srbe i predaju se i da svi živimo opet lepo. Oni će doći, sad će da rade za Ruse, reći će, bili smo mladi, jeli smo govna, sad ćemo budemo s vama i to je to. Ne znam zašto se to ne uradi. Bez veze potpuno. Kaže, duve Srbiji podignu dinare u kontejneru i razmene i za evre u okolnim menjačnicama koje drži gospodin Soko sa planine, da ne kažem poternice.
Suština je u tome da Albanci i Kosovo, Kurti ne shvate platni promet koji se ovde dešava, da ne shvate ko koliko dobija i zašto. Samo je to smislo čitaj stvari. Da, mirno bi mogli preko bilo koje banke, ne bi Albanci potkradali Srbe, nisu oni ljudi iz tog filma. Pošteno bi oni transferisali sva sredstva Srbima, čak bi moglo vjerojatno se izboksuje da to ide bez provizije, bez ičega, moglo bi to sredi. Ali mi hoćemo i dalje da mutno dajemo lovu tajkunima. I onda je to problem. A to... I na kraju kraja bilo bi interesantno sredi koliko para godišnje od tih pola milijarde i više, koliko odvajamo za Kosovo, da se vidi koliko para uopšte napusti Srbiju. Da li stvarno pola milijarde ode na Kosovo ili ostane ovde? A knjiži se na Kosovo. I to je ono što mi zaobilazimo kontejnerima. Kaže, Voja, pozdrav Milane, pratio sam jučerašnju emisiju o poslu odloženom, pa nisam ovo pošaljen komentar. Zaista mi nije jasno zašto Spac gura ovaj post jače nego ikada. Odakle Srbima ta ideja da ako uradimo nešto što nema nikakve veze s problemom, će rešiti problem. Mislim, od kog veka smo postali tako nakaradni. Nemam pojma, slušam jednog. Meni inače veoma simpatičnog analitičara na televiziji. I on vrlo tačno i lepo vidi politički život. Ja slušam sa uživanjem, slušam, kaže, ma nema demokratije ništa, nema od slobodnih izbora ništa, nema toga ništa. Tačno vidi kako to izgleda. I novinar ga pita, pa dobro, šta predlažete? On može kaže, ne predlažem ništa, predlažem da prolazi vreme pa destino, sve može kaže. Od svega toga, on prethodno kritikuje kako nijedan od ovih izlaza nije racionalan, ni izbori, ni on, to je tačno upravo. I kaže, dobro, šta predlažete? Da se okrenemo Gospodu, Bogu i ovdje. Čekaj, to je racionalno. To samo pokazuje da smo prsli, da nema dalje, znači, totalno. To jest, kaže, ti vjerojatno rekao, kad je Argentina napala Foklande, da li su Briti krenuli da postoji moles ili su organizovali flotu i krenuli u napad 5000 milja od kuće. Ajde, dobro, nije to samo rat. Kad je velika depresija udarila 29. su li Ameri krenuli sa postom i molitvom da se bore protiv ekonomskog kraha ili su izborom Roosevelta doneli novi plan javnih radova koji rehabilituje ekonomiju. Mislim, postoji šansa. Ako se moliš za kišu i postiš, možda će ti Bog poslati kišu pa ti use i neće stradati, ali ipak nešto se mislim, ako uvedeš irigaciju, onda ti sigurno neće stradati. Navodnjaj. Daleko smo mi od toga, Vojo, to znaš i ti. Ekle, crna irigacija, post, molitva i smirenje, to je, popadajte. Jebeš agronoma, popadajte. To je našo, znaš zašto? Mnogo je lakše, vrlo je teško raditi, organizovati se, bilo šta, danas je lako kritikovati komunističke neuspešne fabrike, trebalo ih je podići, trebalo je sve to uvezati. Mnogo toga je propalo usput. A danas je lako posrati, skama jebe, sve to nije valjalo. Kako bre nije valjalo, ovaj general štab su podigli komunisti, on je podigao ni vizionar, ni Sloba, ni ovaj drugi vizionar, ovo je podigao Tito, ovaj general štab. Šta mi pričamo, bre? E, sad je ta priča, on kao, šta treba radimo? Pa post, molitva i smirenje, to donosi sve. To je eskapizam, jer nas mrzi da mislimo, nego volimo da se lepezanimo, da se molimo, da glumimo pravoslavce, da sudimo svima redom. Srbi šampioni. U narodu postoji verovanje, kaže dalje Voja, da ako radiš fizički posao na dan koji ima crveno slovo u kalendaru, nešto će ti se loše desiti. To naravno ne pali u normalnom svetu, ali to ide do najsitnijih gluposti. Naprimjer, jedan religiozni kreten iz poljoprivredne sredine išao u tu krajnost da nije hteo da radi ni jedan crveni dan u crkvenom kalendaru. Ako bi nedeljom išli u kupovinu, u prodavnicu građevinskih materijala, on bi nosio sve to, sve što ide u ruksak, ali ne bi nosio vreću cementa na rame jer smatrao da je to rad, a ovo drugo nije. Naravno, ja sam morao da objašnjam Amerikancima šta on hoće da to radi nedeljom i najbolji uzor su mi bili jevrijski zulufari koji moraju subotom da idu peške na sabat jer ne smiju da voze. Dok sve ostale crkve omekšavaju pravila, verovatno bi zadržale vernike, Spac ih još više pooštrava. Grci već odavno postaju na mleku i jajima. U nekim diocezama im se govori da postoje petkom, a ne ostalim danima za vreme lente. Katolici su odavno to sve popustili, pa su umjesto posne hrane za vreme lente odriču nekog omiljenog poroka. Naprimjer, pušač ostavlja cigarete, pijandura, alkohol, šlaver, kurve i tako dalje. A petkom
je zabranjeno crveno meso, a to su popustili pre neku godinu, tako da za ovo meso više ne važi za one preko 65 godina. Znači, svi se kreću ka liberalizaciji verskih propisa, samo sprc pooštrava. Da li misliš da je to mentalitet našeg naroda? Ja bih rekao da je srpskim umom mnogo lakše upravljati, samo moraš da mu nađeš pravu formulu. Ja primećujem da su ovi Srbi ovde u Sjedinjenim Državama već prva generacija rođena kad im je sveštenik, kad im sveštenik prodaje maglu o postu, znaju da je to magla, a ovi novodošli strah i trepet. Samo ako se izmakneš malo, vidiš da je to sve sviranje pilićima, a i dok si involviran, to je vrlo teško. To je vrlo teško. Moram da dodam komentar na zgradu General Štaba. Moje mišljenje je kao i za druge kapitalne projekte koji se grade u Srbiji, da sve ono što ostaje na teritoriji Srbije treba pospešiti. Beograd na vodi, vlasnici su Arapi, ali se sve to može promeniti. Znate i sami šta se desilo u 45. pa na ovom prilikom nacionalizacije. Hoće li to učiniti? Vjerojatno ne, ali ipak sve lepe zgrade ostaju u Srbiji. Mene ovo što brine je tajnost svih ugovora koje vlasti prave. Bez transparentnosti nema napretka. Svako u Srbiji hoće da mulja, pa tako i ovo. Mi ne želimo čista posla, jer većina nas voli da se malo omasti bez rada. To je moje mišljenje. 90% Srba bi radilo isto što je Vučić. Veštije ili trapavije, uglavnom trapavije, ali bi radilo dlako isto što je Vučić, da su na njegovom mjestu. Tu nema, teško je reći nešto drugačije. Mila kaže, ni danas te EPS ne tera da kuće krim. Aha, dobro reče, bez obzira koliko čovjek trenira sebe da se ne uzrujava na dugogodišnje opačine i naslove, kao i na dela ovi koji se navodno bave politikom, čovjeku ne polazi za rukom da baš toliko otupi. Ti se, druže, s tim srećeš svakog dana i prosto je nemoguće da ostaneš ravnodušan, potpuno te razumem. Sva tvari mnogu koju čim otrova. Ja se smijem tome, meni je jasno sve to glupost, ali negde moj organizam to ne shvata na taj način. Ja sam odlučio da baš zbog toga ne gledam TV, ništa, ni dnevnih, ni sportske emisije, ni kvizova, ama baš ništa. A ako Aleksandar nešto radi što običan narod ne može da vidi, da li to znači da predstavnici vlasti treba da menjaju narod? Ovaj narod ne valja jer je glup, tu se nema šta osporiti i ne može dokučiti to neimarstvo i samopregorni entuzijazam vođe. Dakle, što bi rekao kralj, ibi dajte mi drugi narod. Pričam ženi neki dan, smo prolazili kroz Srbiju, gde smo bili, ne znam ja. I prolazimo i sad kaže, vidi sad kako ovako da se kučiti autoputeva. Izgradili smo ovo, pa smo izgradili ono. Mrežu od nekoliko desetina hiljada kilometara asfaltnih puteva kroz Vukojebine koje su podigli komunisti i koji dan danas stoje između dva prazna sela. To se ne vidi. To je ogroman zadatak bio, ogroman posao. Mnogo je teže bilo to podići nego 2000 km autoput. Sad ti ideš tamo kod tebe iz Čačka kad smo išli tamo za Tometino polje i za Gornju Goru i ono sve tamo. Bože, gde sve postoje asfaltni puti? Nisu oni u najboljem stanju. A i gde su crveni podigli asfaltne pute, tu neko ne bi stavio ni makadam. To je bio ozbiljan poduhvat. Imati u svakom drugom trećem selu dom kulture, ambulantu, to su bili ozbiljni zadaci. Ozbiljni zadaci. Ovo sad kurčenje. Imamo put, ovo je put. To je lako, to je ono što se vidi. To je. Još se i tu pokrade maršala. Čutimo. Da se carevina preusmerila prema Aziji, slušala je baba pre nekoliko godina direktno iz usta cara. U više navrata sam gledala kako je to car onako rezigniran kada ga zapad naljuti, on kao ucveljena devojka odmah okrene ćurak i donese epohalnu odluku da se jedra rašire prema istoku. Car drži u džepu dolare, ne drži i one, ali jedra se okreću prema istoku, to je za njegovu marvu tamo priča. Ko što za nas ovde, za našu marvu je priča BRICS, slobodoljubi svet. I sve te stvari, svi ćemo jednog dana imati juane i rublje, ma pusti to. To je zamajavalica za ove ne mnogo bistre. Beograd neće priznati, kaže, to je tačno. Neko ko sedi u Beogradu će svakako to uraditi godinu, pre ili kasnije, nebitno je Zapad je dao zadatak kolonija, zadatak se mora obaviti. Ono što Zapad ima zadatak koji hoće da ispuni je oprečan, pa se zato radi polako. Istovremeno sačuvati eksternu stabilnost. Što se Zapada tiče, možda mi se pokoljemo ovde unutra, nego da smo u odnosu na njih mirni i da se prizna Kosovo. I onda zbog toga se radi polako.
da se ne bi narušila eksterna stabilnost. I ni danas te EPS ne tera kupiš brojilo kad uvodiš ili razvajaš struju, jer se tada brojila stavljaju na najbližu banderu. Lepo ti kaže da to moraš kupiti, jer oni trenutno nemaju. To trenutno traje već 2 godine. Pa brala, ako želiš struju, ti plati i čekaj da se oni smiluju. Normalno je da njihovi moraju doći ti da to zakaže, napišu zapisnik i naplate izlaze. Nije li to ljudski? I taksu još ti zveknu. Koleno prekloni pozdrav svim blagodoličnim slušalacima. Sa zakašnjenjem svima čestitam novi mandat cara i boga našeg Vladimira Vladimirovića, amin udbodaj. Od vahta Đure Jašića pa novamo ništa nije izgrovitio opisao našu realnost nego sam Đura. Srbijo, pandurska si bila, pandurska ćeš ostati. Ništa tu više ne treba dodati ni oduzeti. Policijska nam je bila rahmetli Titova Juga sa 40.000 druga milicionera, ali nam zato u Vučkodlakovoj Srbiji i još veći broj gospode policajaca donosi sve žvetrić demokratije. Potpisuje što kažeš i dalje jedna mala grupa koja se sve pita, običan građanin i dalje neki smrda Mudić iz Sorabije, cara Dušana. Iako se to na papiru i dalje zove demokratija, kod nas je nekako uvek nadvlada tendencija da se sve pretvori u diktaturu, da se to pretvori u diktaturu većine. Ponovo sam za vikend gledao Crnog Guju i sve me više briljantni plan cara i boga našeg podsjeća na briljantne planove feldmaršala Heiga i generala Melčeta za vođenje rata, naročito u delovima kada Crni Guja kaže da rat mogu biti prosti i jednostavniji, da su prosto ostali kod kuće i streljali 50.000 ljudi sedmično, da nisu uopšte morali da se zamajavaju u oblatnjanje rovovima. Careva teritorijalna osvajanja su identična kao onda kada kapetan Dušica Darling pokazuje generalu Melčetu mapu teritorije koju su juče osvojili i stidljivo dodaje da je mapa razmera 1:1, da su osvojili površinu od 60 kvadratnih stopa. Pa sad izgleda da ću ja kao i Mila morati da odustajem od gledanja kvizova večeras, gleda nekada kvalitetnu slagavicu četvrtfinale, pitanje kako glasi desetoslovni naziv stiha koji je najčešće u našoj narodnoj epskoj poeziji. Takmičar se javi ispalio smerac, otišlo sve u mečno. Svi znamo da je to deseterac, a to je skraćeni penal. Ne puca se 11, nego 10 metara, to je deseterac. To Srbi misle da je deseterac. Neku poruku ovde nećete mi zameriti ako malo skratim pa ne čitam sve poruke. Ovo me odvalilo me sa pritiskom. Spustio se kad sam počeo da radim, ali sam onda baš spustio. Dobro reče, dobro veče. Milanče, ti se tu ne pitaš mnogo, organizam reaguje na gluposti, kaže Dragan. Ja, kažem ti, ja uopšte nemam subjektivni osjećaj da me ovo pogađa, ali primećujem da kad sednem, ovo je valjda 20. put, čitav dan sam ok, sednem ovde, počne me pucati. To ne može bude slučajno. Ivane, evo tebe vidim prvi put, dobro došao. Vlahko kaže, Rusija uputila hitan zahtjev Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija povodom agresije NATO na Srbiju, na Srbiju i Jugoslaviju. Sjednica će se održati u ponedeljak 25. ovog mjeseca, izjavio predsjednik Rusije Dmitrij Poljacki. Hitan zahtjev za nešto što se desilo pre 25 godina, važi. Tad kad su mogli da nam pomognu, tad su dobili lovu. Kredit neki povoljan su dobili od Amera da se naprave ludi. Tako to ide. Tačno kaže Mira, Milane, zlo vreme, zli ljudi. Pa, ja sam davno izgubio predstavu da se zlo može pobediti postom, molitvom i smirenjem. Mislim da su neki ljudi pronašli mnogo efikasnije načine da iskorene zlo. I tako, da ne pričam sad kako. Sarma, kad obreče svima, uplašio sam se, čekaj, Milane, te neko nije pokupio. Pazi, kad sam otvorio Facebook da proverim da ste postali šta danas. Hvala Bogu, dobro ste. I nek tako bude, barem još 20 godina, neću se ja protiviti. Razmišljam da ću morati malo da pauziram, da ću morati uzeti neki dan slobodno da se malo sredim. Ovo je toksično, ovo što radim je toksično. Bez obzira što sve to kroz zezanje provlačim, ali ovo je toksično. Hvaljen Vučić i car Putinko, vajstin, navijek hvaljeni. Goran kaže, svi stranci u Srbiji na pitanje kako se osjećaju su rekli da im je perfektno, nikad bolje. Da. Ivan kaže da je neka dobar ne bi bio u SNS-u, čovjek što je stariji sve mu više izbijaju stvarne karakteristike, konci popuštaju, ne zna se uzdrži. Tako i predsjedavajući zaokroz ceo život pa i na sednici, 100%.
Dobro veče, braći i sestre Kmeto i kaže Nemanja, Milica kaže na Pančevačkom putu prema Beogradu na oko 200 metara od novog puta za Zrenje i Niče ogromna građevina, će se ostvariti Tadićevo obećanje za otvaranje 200.000 radnih mesta. Kad nam bapnu neki Čajnizi tu. Sestre Kmetkinje, kaže Dragoslav, vodi računa o rodnoj ravnopravnosti, rodno senzitivan jezik. Dobro veče. Dragoslav kaže, Nemanja, pozdrav se, no se na tebe, ti se brojiš među plemstvo i sveštenstvo, crno sveštenstvo. Za tebe duboki naklon crni pleniću, bakro reda, Milica kaje na mestu peveca, mega marketa na Pančevačkom putu, Nikao Maksidom, trajao par godina koliko da se operu pare. Još se reklamira, ne znam da li je prso, ali još se reklamira na mrežama. Ljubo kaže, poštovanje Milane, vi ste u suštini veliki skriveni romantik kada biste svoje emocije pripovedali kroz poeziju, ostali bi neizbrisiv drag u večnosti i sve nam zdravo i veselo bilo oživeli. Nisam romantik, ali sam sentimentalan. Nisam ja romantičan nimalo. I romantika je za mene uvijek bila nešto, kako ti kažem, skraćivanje puta do seksa, ono, koji piće. Nisam polagao na romantiku, ali sentimentalan jesam. Imam te neke emocije. Ivan kaže, Miloš Jovanović uvideo da greši kad je vidio da je dobio kraću sablju od Sandre Bože izvane Dvocrka. A te, ja nešto nije dobio i odmah se setio da nešto nije u redu s političkim sistemom. Nema Boga da on pre dve godine nije znao ko je Vučić kad je išao da ispijenje vina. Nema Boga. Ni Boško, ni svi koji su bili na ispijanju vina. Nema šanse, nisu znali kod koga idu. Banalno, potpuno, prave nas ludim. A što nas on pravi ludi, pa što nas i ovi prave ludim u udruženom političkom poduhvatu. Kod mene u kompaniji gomila M, ladog sveta, iz Ukrajine ne pada im na pamet da ratuju. Pa, ne pada im na pamet da ratuju, pustio ih je Zelenski da izađu i to je to. Prva mera kod rata je zatvaranje granica, ne dozvoljava da ti se razbeže potencijalni ovaj regruti. I Rusija i Ukrajina su otvorili granice. Ima nečeg duboko neprirodnog u tom ratu. Premalo vojnika sa obe strane za toliku granicu. Za toliku liniju dodira, za toliki front. To su smešne, preračunajte na, ne znam, 1500 ili 2000 km fronta. Pa ćete vidjeti ako ešalonirate jedinice, računa se da je svaki treći vojnik na frontu. Pa ćete vidjeti da dobijete 10-12, u vrla je 15 vojnika po kilometru fronta. To je neprirodno, potpuno. Potpuno neprirodan rat. Nešto ima duboko uznemirujuće u tom ratu. Ja ne mogu shvatim šta. Jedni i drugi igraju neku igru koja meni promiče. Sve više mislim da, ajde, Mila je tu upravo, jeste naređen rat, jeste da ga vodi ovaj gospodar između svojih slugu, jel? Ali rad duboko neprirodan, premalo je vojnika na tolikom prostranstvu. Nemci su napali Rusiju sa oko 3 miliona vojnika, od toga su 2/3 se zaletale kroz Ukrajinu. Ta Ukrajina bila je ista koji danas, mislim na tu teritoriju, nije ništa ni veća ni manja, tu je gde je bila. Ogromne količine vojnika su se sudarile, ovde je to tanko. Ovde je to tanko. Aha. Milica kaže u ulici 29. novembra gde su ono gorele one stare zgrade, vidim večeras brisan prostor. Muči me strašna dilema šta će tu da nikne i čiji će džepovi da se prelivaju. Kad nikne, vidjet ćeš ko će da kukurikne, ko će se pohvali. Robert kaže, zanimljivo mi nešto što ste prokomentarisali pre koji dan sa jednim od odbornika iz SPN-a koji se pohvalio kako nije odbio nemoralnu ponudu, ali smo ostali uskraćeni za imena koja su to navodno pitala. Mali se, po mom mišljenju, nudi, jer to je sad jedan ozbiljan građaner, Ljutica, ili tako nekako se, Ljutović, nije ni važno, u osnovu kako se preziva. On je prijavio da su nudili pare neki ljudi na nekom mestu, no ti ne mogu reći jer bi znao ko i to, a on je to junački odbio. Dečko je, kaže, on ne može shvatiti to preletanje, nemoralno. Dečko je iz Beri prešao u, šta, u neku građansku partiju. I za njega je sad preletanje nemoralno, on je to već uradio. Možda dva puta preletenje nemoralno. Možda je to hteo da kažem. Gde si, Aleksandre, moj zemljače iz Jasike?
Dejan kaže, kak je navek bilo, tak mora biti da kmet mora ili festunge graditi, bedeme kopati i morta nositi, podvinuta repa kak ti kusa biti, krmet ne zna zakaj baš tako mora biti. Kmet ne zna zakaj baš tako mora biti. Tako je, je to krleža. Sarma kaže, ja bih dozvolio da urade ferku jedan na jedan sa live streamom koji se plaća po gledanju i kladionice i sve u dobrotvorne svrhe. Ali u skupštini ako se neko ikad pobio, to je obezbeđenje. Da bi se pobio, potrebno je da imaš bar jedan testis. A taj uslov ispunjava veoma mali broj poslanika. Pre bi se neke žene tu počupale za kosu među onim poslanicima nego ovi kikirezi. Branko, brate moj, vratio si se, hvala ti. O, zlatan si, hvala ti puno. Deki iz Požege, zdravo. Sarma kaže, mada ta tuča bi ličila na sve, samo ne na tuču. Ma daj, koreografija bi bila. Milisav kaže, poštovanje Čikamina je dođeva kao podloga za montiranje raznih protua, ali iz Lebovića bitangija, cilj im je da pričaju priče dok ne svisnemo. Svako dobro, Milisav je. Kaže, oni su spremni za tuču, ali samo pod upetu. Mišel, Marine, dobroveče. Mišel kaže, pozdrav Milane, predsedavajući je zanešen kao i svi naši stari. Valjda je to jasno. Ja on ne znam. Ne znam, kod ovog staca osjećam prisustvo zla. Ovo Čiče je vrlo podao. Pod plaštom starog, malo izgubljenog čovjeka, zapravo radi ga nešto vrlo loše. Milica gleda, eto čudo, kako Kosovu postoji policajac koji ima testise, pa dobio po njima, koja budalaština je majko moja. Desi Lado iz Trebinja, kaže predsjedavajući Tito kadar, pa u veliko. Ima sad ide na Facebooku neki čelin nešto kao kako biste izgledali, ubaciš neki program, svoju sliku i kako biste izgledali u vreme komunizma. A ja se mislim u sebi, pa ja ne moram da znam kako bi izgledao, ja sam izgledao. Ja sam iz tog vremena, ne moram da znam kako bi izgledao, ja sam već izgledao. Dobro, Banat, dobro večer, družice, Banat kaže, spasa nam nema propasti i ne možemo, a ovog puta možemo. Afganistan ima ratove, možda ne znate, ali interesantan je podatak da su Aziji najviše ratovali kroz vekove Afganistan i Kambodža. Kampučija pa Kambodža pa, nije važno. Te dve zemlje su provele više u ratu nego u miru od 14. do 15. veka. Stalno su bili u ratima i čih pogodite šta je, imaju po 18 godina, ne, mislim, Kambodža čak i manji prosek godina stanovnika. Afganistan ima 18 godina. Znači, svi oni ratovi im ne mogu ništa. Jer prave više dece nego što gube. Mi gubimo decu bez rata. Šta mi hoćemo u istoriji? Mi ovako nemamo šta tražimo. Nama deca istina manje umiru, ali mnogo više se odseljavaju. Imamo užasan taj demografski moment. Tako da nekad, kada je govorio paši spasa, nema propasti, nećemo, Srbi su umrli po petoro, šestoro ili čak desetoro dece. Takav narod ne može propadne. Svi loši eksperimenti Pašića i kralja Petra i Aleksandra ipak nisu razorili narod, jer se množio. Poginulo je mnogo ljudi u ratovima, ali mnogo dece je rođeno. Ovde sad nemamo šta da tražimo. Ovde nam fali jedan osrednji rat da nas dokusuri potpuno. Na prvi opaljeni metak 80% srpske omladine bi pokrilo u inostranstvo, tako da bismo izgubili kompletnu fertilnu jednu generaciju, ne jednu generaciju, više fertilnih generacija i to je to. Već danas imate situaciju da u nekim mestima dete ne može se vidi, malo dete. Imate situaciju da se laže o broju stanovnika, da se izmišljaju stanovnici, zato kažem da Srba nema više od... Nema, teško da ima 5 miliona punoletnih. Izmišljaju se stanovnici da se ne bi izgubile škole, domovi, zdravlja, izmišlja se neki veći broj stanovnika. Imate opštine koje imaju, jedna postoji, znam, dve, koje imaju po 500-600 stanovnika, lažu da imaju 2000. Da im ne bi ukinuli ambulantu, da im neki ne bi ukinuli škole. Svi to znaju, naravno.
Dobro reče, Bobi, Kuzman kaže ono što postavljaju kao da su muškarci i žene 100% jednaki. Muškarci i žene su nejednaki, to ne znači da je neko bolji, nego da postoji različitost koja mora se uvaži, a ne može da se svodi na isto. To su gluposti, znaš, ti sad hoćeš šta, da svi konji budu sivi, nema crni, nema beli, svi su sivi. To su neke predstave koje su bolesne. Žene imaju svoje prednosti i biološke i svoje prednosti nad muškarcima koje su, protežu se do iskona. I sa druge strane, muškarci imaju svoje prednosti. Oni tek zajedno čine čovečanstvo. I sad pokušaj da se oni izjednače idiotski. Neće se izjednačiti, a napravit će se sranje. Jer biološke i mentalne razlike ne mogu da se potru nikakvim zakonima. Nikak, ti možeš sad u zakonu da predvidiš da pas mora bude visok 2 metra, ali džabe, neće. Sarma kaže, ostalo mi je 10 ispita da završim višu medicinsku koju sam batalio 12. baš zbog neodgovornosti, a posao mi ide i dopao mi je plemenit je. Previše sam smrti video zbog bolokurcije. Ja. I kaže, čovjek je počeo da se davi o pileću kost, pokušao sam da uradim Heimlicha, ali sam bio klinac. Zovem osoblje, paničim, ulazim u glavnu sobu, vičem, čovjek se davi, pomozite mi, davi se kostima. Znaš što, meni glavna sestra odeljenja, VMA, govori, ma jok, ima samo napad. Krenuo sam da je vučen za rukave, da mu me pomogne, udarila me, a onda sam popizdeo, uzeo za obe ruke i odneo u sobu. Naravno da je bila kost u pitanju, a ne napad i jako ljuto odbrusio, Scott je položila si zakletvu kako ti nije sramota. Na spašen život sam dobio udaljavanje sa nastave mjesec dana. Ja mislim da tehničari ne polažu zakletvu, ali ta zakletva nikog nije sprečila da bude funjara. Čovjek u sebi nosi iz kuće čast i obraz, a nikakva zakletva ne može ga prinuditi na to. Upravo si za te NVO, kaže Mica, ja sam par puta bila slučajni svedok nekih njihovih razgovora, plasiranih ideja i povezivanja s drugim NVO, isključivo zbog bolje i veće zarade. Savest nula, pa savest nula. To je tako. Od tada, kaže Sarma, idem samo kod jednog lekara koga lično poznajem i kod veterinara i mog stomatologa. Da ne pričam da smo mi zbog uraslog nokta izvadili slepo crevo. Vidi kako je to spregnuto, a? Ne bi ni znao da je to povezano, da se nije desilo. Šta su to istočna braća da se toliko navrzla na nas? Ja se isto plašim. Kad god vidim da neko obrati od tih velikih sila neku svoju visoku pažnju na nas, iskustvo me uči, kogod je obratio pažnju, posle toga smo krv pišali. Tako da, kaže, ništa mi se ono ne sviđa da vam pravo kažem. Ima li neko da im kaže da sjašu za sva vremena, pored tolikih problema koje oni imaju, prosto im se divim do imbecilnosti da imaju prostora da se bave nama. Znam ja zašto oni to čine kad su u volnima do uše. Oni se kao sete da još neko po vuku provaliju. Ne čude oni mene, koliko ova rulja ovde koja ne je mogućna da saglede, da se zapita šta može jedna šaka jada da učinju korist ili štetu. Zar nema veće neke zemlje bitnije, mnogoljudnije, šta god. More, ma neko vuku Kineze zajedno sa sobom. Nek zajedno napadnu Ukrajinu, hradeš. To je samo nas nek puste miru, tu si upravo. Kaže, na kog pesnika misli Pekić u pripovjeci Novi Jerusalim sa kojim se susreće posle povratka iz Londona? Da li je to stvaran lik ili, koliko ja znam, nije. Mislim da je izmaštan lik. On ima te Pekić povremeno, ubacuje te izmaštane likove, ima jednog i u godinama koje su pojeli skakarci, robijaša koji je s njim tamo i posle robije kad se raspituje da je taj čovjek, on je kaže, nikad nije bio na robiji takav i tako. Molim te, nemoj da izostavimo Trgočića. Nikako Trgočića. Me čuješ? Nikako Trgočića. Dobro, Đorđe kaže, probadao da čitam od Aristotela metafiziku, teško mi ide. Jel imate neku preporuku za nešto lakše u tom maniru? Imam, Đorđe. Aristotela ne treba čitati u originalu, složenje. Uzmi istoriju pravnih i političkih teorija od, recimo, Radomira Lukića ili neku knjigu iz, evo, može i sociologiju morala i tako dalje, tu se pominje i Aristotel u onom obliku koji je dostupan onome ko nije iz struke, ko nije naučio. Ja sam naučio da se mučim sa tim tekstovima.
ne samo Aristotelovim, nego i Marksovim. Učio sam i istoriju marksizma, istoriju radničkog pokreta, razne gluposti sam čitao i naučio sam da savladam i bljutavu literaturu. Ali onaj ko ne želi to da radi i nema potrebe da to svako prolazi, može da pronađe u Aristotelu čak možda prođeš i na netu izvanredne prikaze Aristotela. Nemoj samo da težiš onim prikazima koji su kratki. Svaki prikaz Aristotela mora da ima bar 20 strana, da te ono, na jednoj strani ne može ništa se razumjeti. Ali možda nađeš, eto, kod Radomira Lukića imaš istoriju pravnih i političkih teorija i meni je Aristotel jedan od omiljenih likova, jer je realista. Savršen je realista. To mi se mnogo dopada. Nije apstraktni popravljač sveta, nego on je učio Aleksandra Makedonskog, on je bio učitelj velikog Aleksandra. Ako se Ukrajinci predaju, Đura će im oprostiti što ih je tuko, kaže Miliša. Naravno. Dakle, Macu, hvala i tebi i Branku za ovo što objavljujete i ovog puta moram da se pridružim u bojici sa ovim predlogom da se pomogne radiju malo. Dragoslav kaže, u propalim komunističkim fabrikama primala se redovna i solidna plata, a porezi i doprinosi su redovno plaćeni. Toliko o tome. Dragoslav, ti se sećaš da plata nije mogla bude neisplaćena. Ako firma u tom trenutku nema lovu da ti isplati platu, zajmi se kod neke druge firme da isplati radnicima platu pa posle to vraća. Danas kad kažu plata mala ali redovna, pa valjda se ono redovna podrazumeva, nego smo mi kod Slobodana i posle Slobodana naučili da plate ima ili nema, da je neredovna. Naučiš na te stvari pa ti posle redovna plata bude kvalitet za sebe. Što je glupost. Podrazumeva se će biti redovna. O tome ne bi trebalo uopšte postoji diskusija da li plata treba bude redovna. Pozdrav, Snežana, kaže, dobro večer, gospodine Milenkoviću, šta ih spreči da unište Srbiju kad je sve u njihovim rukama? Šta sprečava seljaka da zakulje kravu iz čista mira? Pa ima korist od nje. Snežana, šta mislite, koliko zapadnjaka dobro živi od Srbije? Razne firme koje ovde otvaraju, razni ljudi kojima Vučić pravi penzione fondove, razni ljudi koji su dobili biznis priliku u Srbiji, keš. Oni prosto cede svoje kolonije, tako to ide. Ne ubijaju ih, cede ih. Dobar domaćin ne ubija krave, nego ih muze. Kaže, Rajna, najbolji primjer propasti ovog neokapitalističkog sistema koji smo mi smislili je Srednji Banat i Zrenjanin kao pokojni grad. Pazi, nije da nešto Južni Banat da je procveto, ne znam kakav je Severni, bio sam u Kikindi, isto je mrtav grad. Ali kompletan Banat je onako, po mom mišljenju, mrak. Mrak. A Zrenjanin je za 10 godina će izgledati kao Brooklyn. Ono, bit će prazne zgrade. Važno da će imati autoput, znaš, koji će ga povezivati sa Beogradom i Novim Sadom. Jedno, neće imati koga da ide tim putem. Duško kaže, Tariš Dragoslave, moram citirati jednog komšiju iz sela starog poštovaca, lika i dela druga starog, što su komunisti mogli da ozidaju, danas nisu u stanju da okreće. Ali su u stanju da pričaju da su podigli 3 puta više. Ovo je vreme grandiozne laži. Pazi, komunisti su lagali malo i mi smo to videli da oni lažu i prozivali smo ih za, ne znam, 10% preterivanja. Znaš, kao nije 800.000, nego je 900, ili nije 800, nego je 700, kao što lažete. Znaš. Sad, evo, svaki dan gledam klinički centar ovde. Pričali su, to mogu da prodaju samo ono ko ne živi u Beogradu. Podigli smo novi klinički centar. Ne, nisu jedan kvadratni metar nisu dodali starom kliničkom centru. Renovirali su. I ništa više od toga. Jedan kvadratni metar nisu dodali. Kamo li se zidali? Ali dobro, neka priča mora se priča. Lepa Sela kaže, skroz vas razumem zašto vam skače pritisak. Meni danas srce lupa, samo što ne dobijem srčani udar zbog nervoze i besa, odnosno putinofilski priča. To je ta sad, to je zaseban boks, znaš, putinofilske priče, Vučiće priče, pljačke, mislim, samo se kamara. Dragoslav kaže, pozdrav, Megdene, Dua je šta da okreće da napišu grafica samo jednim slovom ne bi stigli. I to slovo bi bilo za...
Lepa sela, lepo gore, što je najgore, imam u kući oca koji sluša aktuelnosti, onda mi prepričava novosti. Inače, ume da bude težak za priču, ja jednu reč on sto. Juče pričam svojim mojim mučenim ocem. On kaže, vidiš ovaj Đilas, joj, kaže, tebi ne, nije jasno da ova dvojica rade ko brisači, Đilas i Vučić, ono, sinhronizovani su. Igraju s vama američke zuce ovde, izvode vam predstavu. Ja neću razgovaram uopšte o tome. Tako to ide. Jedno ću morati, kaže, nastavlja dalje Lepa sela, da mu objasnim ko je lik koji odlikuje antisrpske zlikovce i brani Jelcina. Možda ne mogu da ga osvestim, ali će i biti lakše. Skroz vas razumem za ovo što ste rekli da vam skače pritisak zbog vesti. Nemanja kaže, Milane, trg nijedan vinjak za pritisak. Nisam nikad to radio, pa neću ni sad. Skidam kilograme, probat ću tako da rešim, ali pazi, ako je stvarno zbog živciranja, onda neću rešiti ni tako. Gir kaže, Milane, vaše mišljenje o Pol Potu iz Kambođe i zašto su ga Vjetnamci napali? Postoje priča u ono vreme, ba, mislim, Pol Pot ko svi maoistički diktatori u Aziji, to ima drugačiji vid. Dakle, što više ideš prema Aziji, socijalizam je bio sve brutalniji komunizam. Naš je bio liberalan, mađarski je bio okej, prilično okej, da, rumunski nije bio, ali mađarski je bio okej, češki isto bio okej, poljski, Bože pomozi, Rusija mrak. Dalje, Kina, Kambođa, ne mrak, mrakčina, tunel. Tamo ništa nije moglo u Aziji da se oposli bez 2, 3, 5 miliona mrtvih, ništa nije moglo da se završi. I ovaj, Pol Pot je samo, iako je on francuski đak, ja mislim, ako se ne varam da je završio fakultet u Parizu, ali ipak on bio dobar sin svog podneblja i pobio je otprilike skoro sve što ume da piše. Vjetnamci su ga napali, bar je takva priča onda važila. Ja stvarno ne znam šta je upoznati priča, šta je neki pravi razlog. Ali je priča bila da oni nisu znali kako će živo u miru. Vjetnam je tad završio ratove, ali nije mogao da uspostavi nikakvu privredu, jer su naučili na ratnu privredu. I onda su odlučili da napadnu Kambođu da bi nastavili privredni život u ratnim uslovima. Da li je to tačno ili nije tačno, ja to stvarno ne mogu da znam. Meni deluje kao da nije, ali to je jedna priča koju ja znam. Davor kaže, Milane, moralo se dogoditi i po meni pritisak skoči kad slušam Zarković. Kaže, Nemanja, domaće je bolje od viski, ja lično probao. Verjuka, majstore, vjerojatno si prenaglio sa gladovanjem preko dana i zato ti je loše. Proveri šećer, puno piješ slatko. Vrlo malo pijem slatko. To sad vidiš ovdje pijem cederitu. Inače, vrlo malo, ako ne jedem ništa slatko. Čak i hleb sam ograničio sebi. I ne gledam ja baš tako nešto dramatično, znaš, nisam gladan. Ne jedem, ne znam, recimo 18 sati ne jedem, 6 sati jedem. To. U odnosu na Mariniku Tepić, ja samo jedem i ništa drugo ne radim, znaš, kad je štrajkala glađu i to. Dobro. Vinjak je skuplji od viskija. Da, ima da se nađe viski 7-8 evra. Vinjavuk je skuplji. Dobro. Gordan kaže, Milane, kretanje, skidanje kilaže, najpre lekaru, analize i slično, pritisak ispod 150 sa 100 i ok si. Meni je pritisak u normalnim okolnostima, ajde sad bez veze što pričam, u normalnim okolnostima meni je pritisak negde 110, 115 sa 80, 75, kad kako. Ja imam pre problem sa niskim pritiskom nego sa visokim. Ali ovaj, kad se dese neke stvari, izbije čep. Kad me nešto iznervira, onda mi izbije čep. Za trenutak, isto to laži i za... Šećer nemam, znaš kad sam imao šećer? Šećer sam imao, kad sam uzimao kortikosteroide, nagruo sam šećer na 24. I primetio sam da ništa drugo ne radim, samo pijem nešto. Sednem u kafanu i popijem desetak bočica kisele vode za sat vremena. I onda kažem sebi, ovo ne može bude bez šećera, odem izmerim 24, a uzimam sam ogromne količine kortikosteroida i nijedan lekar se nije potrudio da mi kaže da to diže šećer. Ali otkud ja to znam, ja ta nisam znao, sad znam. Tako da i sada, ako se desi da uzimam kortikosteroide, a povremeno se desi da moram da uzmem kortikosteroide, onda potpuno obustavljam unošenje šećera da bi kompenzovao. Aleksandar, pozdrav, kaže, promiče ono što ne može da se napiše, u ulicu smo dobili.
Sarma kaže kako nije toksično, čika Milana, ja od kad tebe pratim, ne gledam dnevnike, novine, ne čitam sigurno 10 godina. Hvala ti što odsediš kancer umjesto nas i daš nam dobar sublimat. Hvala ti, sinko. Kaže, Nemanja, lep, ovo je dobar kompliment, ovo je fini kompliment. Nemanja kaže, ako nema vinjaka, neka piju viski, posljednja francuska kraljica, Marija Antoinette. Tako. Dejan kaže, ukri rat na neku ruku nalik vjetnamskog, ukrajinski rat je u neku ruku nalik vjetnamskom, samo da se održava odugovlači, ide municija gore, gore otopi se čelika, sve to košta. Amerikanci neće pustiti da propadne Ukrajina, ali u trenutku kad se Ukrajina izjednačila sa Rusijom po snazi, oni su prestali da im daju artiljeriju. Municiju. A sad će morati da im daju artiljeriju, cevi se troše i morat će da se opravlja, da se zanavlja. Tačno ono, lisica koja deli sir gavranima. Goran kaže, zato je Milorad Dodik a la Ronhil čestito izbornu proceduru caru, čini mi se kao Vučićev megafon. Neko mi je zamerio ispod emisije i ostavio sam taj komentar da možete vidjeti pred 2-3 dana. Zamerio mi je što sam Dodika nazvao sposobnim političarem. Ok. Mnogi ljudi u Bosni to vide na taj način. Ja ne vidim u Bosni nikoga, u kompletnoj Bosni, ne samo u Republici Srpskoj, ne vidim nikoga koji je dorastao Dodiku. Na bilo koji način. Da li je njegova politika dobra? Pa nijedna politika, demokratska, moderna politika nije dobra. Nije ni Dodikova. Ali Dodik je lično superioran u odnosu na ostale. To je kao što je Slobodanova politika bila pogubna po Srbiju, ali lično bio superioran u odnosu na ove Fićpiriće. Kad bi stavio Slobodana pored Koštunice, Slobodan bi ga pojao. Sad, da li je Slobodan dobar momak? Pa nije, ali tako je. Masnik kaže, lekari pokava považu zakletvu, pacijenti ne. Dokle više bre i tome slično. Duško kaže, jedan vinjak je dovoljno, dva vinjaka su previše, tri vinjaka su premalo, četiri vinjaka su minimum. Vinjak je najdemokratskije piće ikada, dokaz je bila SFRJ, u SFRJ su vinjak pili svi očistača ulice, pa do funkcionera u Saveznom izvršnom veću. Ja, Rubin nije mogao postigne, a bili su i drugi. Još je neko pravio vinjak, pa je bio onaj Badelov konjak, pa to se pilo ko voda, tu si upravo. Ne znam li ti to znaš, ti si suviše mlada bi to znao. Nema je, kaže, Dragoslav, koliko je litara Rubinov vinjaka, koliko je litra u prodavnici? Drago, kaže, Milan, ja ovo sa brojilima je čista manipulacija. Evo, u mojoj zgradi, u industrijskoj Nemačkoj, još postoje brojila Iskra Kranj. Verovatno smo mi napredniji od Nemaca. Zamisli kada je Iskra Nemcima prodavala brojila. Ej. Lepa Sela kaže, izvinjam se zbog ovog mog sorapskog komentara. Dobro, pozdrav, Milane, ja ne idem godinama kod lekara, ispucali su potpuno povjerenje ljudi. Pelagić je vrh. Gordana, svi ćemo umreti sa lekarima ili bez smisla. Duško kaže, kod mene u Dodiklendu se liter vinjauka može naći za nekih 1400 dinara. Pa to je... Ajde, to pristojna cifra. Ja nemam pojma, ne kupujem, pa ne znam, ne pijem, pa... Litra vinjaka, dva besedina i Nestorić na Balkan Info Ekstra veče za ispod 20 jura, kaže Nemanja. Duško kaže, ma kakav Nestori Balkan Info, prava zabaja na njihovom alternativnom kanalu Nauka i misterije Balkana. Branko kaže, pozdrav, doći će Nepalci i Šiptari u prazne zgrade. Doći će i treba dođu. Nemanja kaže, boli vas uvo u Srbiji i sad stavite u Sorabiji. Kaže, sad stavite lično u džep i pravac Tirana ili Kumanova na Bauštelu. Tako je. Vekovni san Soraba da živi u Albaniji i da radi tamo. Za ozbiljne pare. Pa sad ćemo vidjeti u kom pravcu će krenuti stanovništvo. Ja mislim će pre krenuti oni prema nama, ajde. Open Balkan, brale. Gir kaže, kada će posebna emisija o četničkim zločinima gospodina Milana, je sad u ovo vreme revizionizma i glorifikacije, pogotovo četnika, je potrebna vaša emisija da baci svetlo na njihove zločine. Vama nema potrebe da baci svetlo, vi znate, a onima koji treba, kojima bi bilo potrebno da se baci svetlo, oni neće gledati. I to je to. Ja je obratio pažnju isto na simptome Parkinsa, ako su prisutni, čisto da znaš. Pa ne znam. Ja sam pre od onih koji će načne Alzheimer nego Parkinsa.
Nataša kaže, lepo večer je bilo krasno na Rtnju, ali sela pusta, nažalost stari rudnik i sve oronule kuće okolo. Kako bi to Slovenci sredili? Laku noć, laku noć, Nato. Kaže, Milica, meni početkom februara isto skočio pritisak, pojma nisam imala, javila su hitno zbog bola u želucu kad ono 200 sa 120. A nemam pojma zašto, u stvari znam sve oko mene, me ubi, to je. Kad ne piješ vinjak, kaže, CD Vita, sad kad te sorabi napadnu što piješ hrvatske toksike, ne znam bre, da li slovenački ili hrvatski, meni nije važno. Željko kaže, Čirjakoviću više stoji da bude drugosrbijanac, da, on jeste to bio. Deci komandira zrao, kaže, ne kaže se vinjak, nego vinjauk, vinjauk je oficijalni izraz. Zvečevo je pravi vinjak, ma svaki je dobar, koji te oleši, nema veze. Dragoslav, pazi, piće vinjak je zaslužan za mnoge lepe i uspešne brakove, znaš. Jer mnoge veze su počele sa živeli živeli. I tako su se stvarali brakovi i veze, deca se izrađala. Dragoslav kaže, morao sam do majke koji nje u sobu, sorry, vinjak je od 1400 do 1800 dinara, Balantajn u prodavnici u mom komšilku 1400 dinara, flaša od litar. Šta mislite o Ani Mihajljici i celom tom slučaju? Pričao sam, Branko, ne mogu sad opet da pričam. Pričao sam pre par dana o tome. Još dve poruke pa razlaz. Dušan kaže, otpala guma i ubila ženu. Niko, baš niko ne osjeća potrebu da se oglasi po tom pitanju. Ni vlasnik preduzeća, ni gradonačelnik. Bar neko da uputi koju reč utehe i izvinjenja. Za koji dan biće što se nesretnica šetala ulicom u vreme velikog posta. Još jedan dokaz o strogom razgraničenju između bezdušne vladajuće kaste i nas kmetova. Neće biti niko kriv. U najgorem slučaju što može desiti da bude kriv vozač iz Bangladeša, znaš. Eto, na primjer. Kad je baba govorila da centrala pomaže Ukrajini, a i Rusija, mnogi su mislili da sam s uma sišla. Stanje na terenu je pokazalo za one koji žele i mogu da vide da se situacija baš tako odvija. Kad sam radila u društvenoj firmi, beše to davno, vinjak se dobro prodavao, ali se također dobro prodavala i sabrana dela Marijana Badela. Za razliku od Zvečeva koji baš nije išao. Posle je došao Iskender Beg, pio se ko voda isto. To je bilo strašno. Narod je pio, ali nekako više i jeo, jebevni ga, pa nije bilo tako strašno. Da vidim samo je stilo, kaže, Dragoslav, aha, dobro, Branko, Gagi, kaže, Milane, pokušaj sa kozijom surutkom, jedna čaša od dva decina sa bajla je pre doručka, tako 6 mjeseci surutka da bude domaća. De da nađem domaću surutku? Kaže, ima, ipak domaća rakija je zakon, ima više kvaliteta, ima ako je nađeš. Šta sad misliš da su i seljaci ono dobrodušni? Ma i onaj stavljaš šećerušu pravi bre, nemoj si naivan, to više nemoš nađeš nigde. Pričam sa ženom neki dan, sečem neki luk, reši ja pravim ručak. I sečem neki luk i kaže, viš kako je društvo napredovalo. Više kad sečeš luk, uopšte ti ne idu suze. Luk uopšte se ne osjeća, ne miriše. Šta je razvoj? Za vreme komunista smrde u luk. Tako je to. Šta ja se radim? Dobro. Dobro. Aha, Francuska kaže, dva scenarija za razmeštanje francuske vojske. Sergij Nariškin. Francuska priprema vojsku za slanje Ukrajine u prvoj fazi oko 2000 ljudi, oni će postati prioritetna meta za oružane snage Rusije. Jedva čekam da vidim. Sad sam se baš usrao. Jedva čekam da vidim. Dobro. Boje je bio narodni heroj Marijan Badel što se pretvorio u brendi, perinkovac i tako to. Jeste, prošlo je bolje od kraša. Hvala što ste večeras bili sa mnom u ovom teškom trenutku za Srbiju, a i za mene lično. Pa se gledamo ako sve bude u redu u četvrtak ujutru. Primetio sam da mi te jutarnje emisije više prijaju jer organizam mi se još ne... ceo dan čitam vesti, punim se. Ovako ujutru ustajem prazna glava, sednem ovdje, počnem pričam. Mnogo bolja varijanta. Ali u četvrtak ujutru. Hvala vam još jednom, želim prijatno večer i laku noć. Ćao. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. Gde baš ovo nađe? Pogazit ću obećanja.
laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja to pišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Dobar dan, dobar dan, dobar dan!